Zdravo svima. Evo danas smo na terasi i sadimo povrće. Tako da, šta vam je potrebno? Potrebno vam je da spremite nekakve gredice ili velike saksije žardinjere sa dobrom zemljom ili kompostom. Evo ovdje sam ja to već spremila. Dakle, sadit ću u ovu gredicu, u ovaj smart pot i evo i ova žardinjera. To su mi kontejneri, odnosno saksije žardinjere. A za danas vam je potrebno još seme. Dakle, ja sam spremila beli luk. Moram da kažem da ovo nije beli luk iz supermarketa, ovo je specijalno gajen semenski beli luk. Za ove kontejnere ja sam za ovu, dakle, ovo neka parijska tržišna, vidite kako je mala, okruglasta, tako da, pošto imam manje kontejnere, pretpostavljam da će ovo biti mnogo bolje rešenje, ali bih želela da probam i ovaj šantenej, da vidim kako će to da izgleda. Zatim imam blitvu, ovu šarenu. Njoj se specijalno radujem jer je i dekorativna, a voljela bih malo više da je jedem, jer nemam baš prilike. Ovo mi je crveni, dakle, ljubičasti crni luk i planiram onu manju žardinjeru, dakle usku i dugačku, da sejem ovu rotkvicu. Ona bi trebala da nikne od 35 do 50 dana. Mislim da može da se već, kaže, dužina vegetacije, znači za mesec i po dana bih ovo mogla i da berem. Mislim, ne da berem, nego da upotrebljavam. Tako da se tome baš radujem. Sve ovo radim između ostalog ne samo zato što bih voljela da jedem zdravu hranu, već zato što malo želim i decu svoju da uvedem u uzgajanje povrća, da malo vide gde šta raste, kako raste. Oni sad trenutno nisu tu da mi pomognu da ovo sejem, ali bit će još sledećih setvi, jer sve ovo treba i sukcesivno sejati da bismo imali duži period upotrebe ovog povrća. Tako da bih prosto voljela i njih malo da uvedem u svet povrća, gdje šta raste, da malo vide, da osjete, a mislim također i da će ovo povrće biti mnogo ukusnije nego ono koje kupujemo u supermarketu. Koje su to prednosti sadnje u visokim lejama ili gredicama u odnosu na sadnju i sejanje u dvorištu? To možete da kontrolišete koju ste zemlju stavili. Znači, ja ovdje imam zaista dosta dobre zemlje, kvalitetne, sveže. Druga stvar, što na ovom prostoru mogu da zapravo sadim mnogo bliže. Tako da ne moram da poštujem pravila koje bih inače morala da poštujem u bašti, s obzirom da je tamo nekvalitetnija zemlja i s obzirom da tamo gazimo po toj zemlji ili, odnosno, između tih redova. Ovo će uvek zemlja ovako biti rastresita, osim kada, evo, ja sam pripremila ovdje beli luk, osim kada imamo ovakve male grudvice koje mogu da malo razbijem i tako dalje. Ovo je inače smart pot, tako se zove. Kao što vidite, ja sam ga malo savila, dakle možete malo da korigujete visinu. Ovdje staje, ja mislim, oko 100-120 litara zemlje. Inače je ovo napravljeno od nekog platna, materijala, tako da sve vreme prolazi vazduh, također voda može da se iscedi, da otiče i zato se zovu smart pot. Zapravo su odlične za gajanje povrća. Ove saksije sa lalama sam trenutno postavila ovdje i uskoro treba da ih odnesem, pa makar polovinu ili 2/3 od ovog broja treba da ide u dvorište, da se rasporede na određena mesta. Sad su mi trenutno ovdje jer kontrolišem zapravo količinu vode. Imamo izuzetno sušni period u proteklih mesec dana. Kiša jedva da je nešto prskala. Februar je bio pretopao. Temperature oko 18-20 stepeni. Ne znam da li će uopšte nići ove. U stvari vidim da niču, ali ne znam šta će se desiti sa njima. Pretpostavljam da će imati izuzetno kratke vratove, ovi cvetovi. Tako da nisam baš srećna zbog toga, ali šta ćete, to je majka priroda, to ne može da se kontroliše. Šta je tu je? Ovo, ako se pitate zašto mi stoje ove flaše ovdje, sećate se zimskog sejanja i evo malo možete da pogledate i to kako mi napreduje. Evo je skabioza. Lupin također. Lupin.
Šta mi je ovo? Orlaja. Orlaja, divno. Ovo mi je delfinijum. Mislim da sam vidjela jednu ili dve biljke ovde da su nikle. Ukrasni mak, odnosno popi, tu je. Evo rudbekija, da li mi je nikla neka rudbekija? Nope. Oh, ne, ovdje imam jednu. Imam jednu ovdje rudbekiju, vidim je. Čuvat ću je. Ne, imam dve. Čak dve su se pojavila. Koja je ovo rudbekija, da li uopšte znam? Indian Summer. Oh, yes. Čuvat ću je, mazit ću i pazit ću je. Dobro, divno. Eto, rudbekija se javila konačno. Ovo sam dodala kasnije. Ovo je kandelabra, odnosno to je visoka kandelabra, primula, koju isto treba sejati da prođe kroz taj hladan period. Ali kao što rekoh, februar je bio dosta topao. Dosta. Mislim da će nas čekati neki period malo hladniji u martu. Kao uvek, baba Marta dođe onako nenadano da nam zabiberi taj početak proleća. Ali sve u svemu, što se mene tiče, ovo proleće je počelo. Definitivno. I sad vidjet ćemo da li ćemo imati određenih posljedica jer smo imali ovako toplu zimu. Verovatno će se te posljedice odraziti na moje lukovice cveća. Ali šta je tu je? Mislim, jedne godine uspeju, neke ne. Tako da s tim se prosto moramo pomiriti i prosto ne možemo uticati na majku prirodu. Sigurna sam da možda ako na nešto ne bude dobro delovalo ovo, na nešto drugo će dobro delovati, tako da opet će biti razloga za radovanje. Ajmo sada da sejemo. U ovu gredicu sadim ovako dužinom i idemo, na primjer, beli luk, pa ćemo šargarepu, pa ćemo ovdje crni luk. Kada gajite povrće, također je dobra stvar da razmišljate o tome koja biljka voli drugu biljku, odnosno koja vole da rastu jedna pored druge. Tako da, ja sam saznala da beli luk voli da bude pored šargarepe. Tačnije, šargarepi to godi, zato što tada šargarepu neće napasti šargarepina muva, čije larve mogu nekad da ostanu u zemlji i da se hrane njenim korenom i onda dobijate rupičaste plodove, to jest koren. Eto, iz tog razloga sam ja nabavila ovaj beli luk kako bih mogla da gajim šargarepu. Mada, ja bih rekla da kada gajite u ovako nekakvim kontejnerima na visini, na terasama, balkonima, onda ste svakako na neki način i samim tim zaštićeni od tih svih štetočina i napasti. Beli luk, kada ga sadite, treba ovako da ga ubacite u zemlju. Dakle, ovaj špicasti deo ide na gore. Onda bih možda mogla i 2 reda. Ok, to bi bilo to. Znate šta, možda ću ja ovdje samo šargarepu, pošto mi je prilično, a i sad sam produžila na 2 reda, tako da ću ovdje beli luk, a ovdje ću samo ovu šargarepu, a crni luk neka ide u ovaj drugi deo. Inako ćemo uskoro imati još jednu gredicu, pa ćemo tu moći da raširim malo spektar povrća koji planiram da sejem. Dobro, sad što se tiče ove šargarepe, one se sadi na tom površnom dijelu, dakle dubina je od 1,5 do 2,5 cm. Ovo drago mi je tako što piše sve na ovome. Ne moram sve da googlam. Nije loše da stavljate kada sejete šargarepu malo peska. Sad, to bi moglo da bude onaj hortikulturni pesak koji kod nas ne postoji da se kupi, makar ga ja nisam našla. Ako je neko našao, molim vas, obavestite me o tome. U svakom slučaju ja ću staviti vermikulit, zato što će on napraviti još bolju drenažu nego što je sad trenutno, jer sad je zaista ovaj kompost, vidite kako je prelep, predivan je. Međutim, mislim da će za 2 nedelje biti totalno drugačija priča, neće biti ovako baš rastresit. I zbog toga ću ja ipak
ubaciti tu malo vermikulita ili, kažem, možete pesak da bi bila još rastresitija i propusnija zemlja u tom delu, jer taj koren šargarepe će mnogo bolje da raste u takvim uslovima nego kada je zemlja previše onako stisnuta i kada postaje grudvasta. I opet pravimo jedan rov. Ovako ću jedan fini sloj da preko. Dobro. Sad nadam se da vidite, imam i ovu žardinjericu. Dakle, tu ću da sadim ove rotkvice na dubini od 2 do 3 cm. Tako da je to vrlo prosto i jednostavno. Rotkvica također voli hladnije vrijeme. Možete da je sejete i u februaru. Eto ga. Zakopamo. Zalijamo. Ništa, šargarepu ostavljam ovu za neki drugi put, pošto sam se ipak rešila da u ovoj ovdje prethodnu gredicu sam samo stavila, dakle, beli luk i šargarepu, pa ću onda ovu vrstu šargarepe da posadim sad kad napunim ovu treću gredicu ovih dana. A ovdje, evo, ja imam ovaj crni luk koji je stavljen u ove bele tračice da bi bilo lakše, jeli, da se seje. Mislim da će mi biti dovoljna ova i može 2 ili 3 reda. Ok, pa ću ja ovdje da ga secnem. To jest cepnem. Znači, ako vam je iz nekog razloga ovo lakše da ovako sejete uz pomoć ovih tračica, možete i sami da ih napravite uz pomoć nekih ubrusa, da zalepite prosto seme. Naprimjer, napravite neki homemade domaći lepak pa zalepite. Ok, ovo jeste malo lakše. Tako da mi je to, ali u ovom sam dijelu sejem ovu šarenu blitvu. Mogu da kažem da sam neki ljubitelj blitve, ali evo, ovo je način da krenete prosto nešto mnogo više da jedete nego što biste inače jeli. 2 do 3 treba semena stavljati, razmak, kaže 25 cm, kažem ovdje to ne pratimo, a dubina, mene zanima dubina, pa opet je to jedno 2-3 cm, mada ovdje ne piše, ali ja se sećam. Inače, blitvu možete da sejete bilo kad, bilo koje doba godine. Povrtnjak, evo ga, ove godine moj mali povrtnjak. Kažem, očekujem još ovu gredicu, onu tamo kad izbacim cveće, ono je Buffy, to nije cvetak, to je naša prelepa Buffy. I ovdje planiram da stavljam neko začinsko bilje. Planirala sam danas da sejem i bosiljak. Bosiljak voli malo toplije vreme, tako da ću ga ja za sada držati pod svetlima unutra. Dakle, imam, evo, spremam ih upravo. Rasadni kontejner, ovaj jedan za 3 vrste bosiljka. Treba će mi poklopac dok ne nikne. Njemu treba malo vremena da nikne. Nije baš brzo u nicanju. Imam ovaj basil, to jest bosiljak aroma 2, to je inače F1 seme, tako da ne mogu od njega da uzimam novo seme, ali je izuzetno ukusan. Zatim imam limun bosiljak, znači bosiljak s ukusom limuna. I imam ovaj ljubičasti bosiljak.
Zašto mi se dopada da sejem svoj bosiljak? Zato što mogu ovako da istražujem neke različite ukuse, različite vrste. Dakle, to vam je isto dodatna prednost kada sejete sami svoje povrće, zato što možete da nešto što nije na tržištu i što ne možete da nađete u svojoj prodavnici, možete da gajite sami i da koristite u kuhinji i da probate. Ja sam takođe već sejala ovde srebrenjak, crni luk. Evo, on mi stoji sad ovde na terasi, pošto on voli malo hladnije vreme. Čekam ga da nikne. Među vremenu pokazat ću vam šta sam još sejala od povrća. A iz začinskih biljaka, muškatla koju smo sejali, imamo video o tome, takođe i ukrasna kopriva. Dakle, muškatla malo je podbacila što se tiče semena. Ove su mi stare, morala sam da obnovim ovde, pošto sam imala još dodatno, pa sam ubacila 5 semena, od toga mi je niklo 4, ali od ovog prve ture, vidite koliko mi je, bukvalno mi je polovina nikla od toga, može čak i manje. Dakle, 50% uopšte semena nije radilo kako je treba. Što se tiče ukrasne koprive, ona nije tako loše nikla, ali je izuzetno mala. Evo, ova jeste malo veća, a ovde morate bukvalno se zagledate da biste uočili ove male biljčice. Pošto mi je promaklo, jako je sitno seme, u jednom modeljku imam po 3-4 biljke, ali s obzirom da mi nisu svuda nikle te biljke, tako moći ću da izvadim neku i da prebacim u novi odeljak i to ću uskoro da radim, samo čekam da malo postanu veće, da ne budu ovoliko fragilne kako sad izgledaju. Htjela sam da vam pokažem, dakle, isto sam sejala ovde zelenu salatu. Ovaj red mi se zove Little Gem, odnosno ova polovina. Little Gem, to je manja zelena salata koja je isto odlična za sejanje u manjim kontejnerima i u prosto nekakvim urbanim baštama. A ovo je putarica koju ja obožavam, ona odlično i niče. Evo, već je krenula, bukvalno sam je sejala pre 3-4 dana i krenula je da niče. Evo, ako možete malo da se zagledate. Tako da će ona jako lepo da. A sad ne znam, za ovaj Little Gem to prvi put. Mali dragulj. Nju prvi put sad isprobavam. Šta beš imam ovde? Dobro, ovde imam zevalice koje i dalje nisu. Njima treba malo vremena da niknu. Kasnije će ići i napolje, pošto one vole isto malo hladnije vreme. Samo ih sadržim unutra dok ne niknu. Ovo odlično niče. Ovo je štatica, odnosno da, Lemonium Sunburst i Kiss Apricot serija. Ona je vrlo brzo i odlično nikne. Ovde su mi začinske biljke. Dakle, imam nanu. Ništa to još nije krenulo. Nana, vlašac, peršun i origano. Origano više voli toplije vreme. Nana, peršun i vlašac, to može opušteno da ide i napolje. Ja sam sad samo stavila ovde malo dok ne nikne, pa planiram i to da izbacim. Planiram takođe još vlašca da sejem, jer je vlašac odličan da se stavi pored cveća, štiti cveće od mnogih štetočina i napasti. Ovo mi je eksperiment sa nekim mojim semenom vinke koji imam, ali 2-3 godine već. I ovo isto menta, odnosno menta spicata, nano. Eto, to sam htjela da vam pokažem šta sam sejala što se tiče začinskih biljaka i povrća, ali ste vidjeli otprilike i kako sad izgleda trenutno seme. Evo ga i ukrasni grašak, ako ga niste vidjeli na početku, možda sad. Začinske biljke i povrće koje smo danas sejali su dobre, dakle, da se seju u februaru, martu, kada i dalje postoji opasnost od mraza, znači one dosta dobro podnose i hladno vreme. A planiram paradajz, to obožavam da sejem i prosto je biljka koja onako odmah nikne, odmah krene da raste, pa vam daje to nešto, nešto za uzvrat da dobijete odmah. Tako da nju planiram da sejem malo kasnije, jer ipak se plašim da će mart da nam donese i one hladne dane, možda čak i april. Prošle godine u aprilu padao sneg. Tako da mislim da za njega još nije vreme za sejanje. A bosiljak i tako te neke biljke koje isto origano, na primjer, koje isto više vole toplije vreme, možete da sejete sada i da ih držite onda unutra ili u nekim kontrolisanim
uslovima, jer njima je dosta i potrebno vremena da porastu i niknu. Dok paradajz kad krene da niče, to je prosto za mjesec dana, to je ogromna biljka. I eto, to bi bilo za danas sve što sam vam pripremila. Hvala vam što nas pratite i gledajte nas ponovo opet u nekom novom videoklipu o biljkama. Veliki pozdrav, ćao! I evo ga i bosiljak.